Gde ste kolekcionari, svetsko prvenstvo, sličice mogu napokon da se nastave, stigle su nove količine, napokon stižu kesici na trafike, ja sam poručio online, evo napokon su mi juče stigle 2 kutije i danas sam dočekao album tvrdokoričeni, mislio sam lagano, kupit ću ga, ima kod nas, međutim, bukvalno 2 meseca, koliko god sam gledao, bio je rasprodan. Izgledao se što nisam uzeo pri orderu, bila je bolja cena, ali evo, napokon mi je stigo. Interesantno, oni su nazad isprincali cenu ovog albuma, znači trebao je da bude 10 evra, međutim, nikoga živi nigde ne prodaje za 10 evra, kod nas je koliko? 16 evra, preko ide za 20, 25, noglacima ide i do 50, znači ludilo je, ludnica potražnja. Ne znam da li je Panini uopšte bio svestan da će ovoliko da se traži, ali znači nebitno kolika je cena, da su lupili 15 evra, ja mislim da bi se isto tražilo. Ljudi su ludi za ovim svetsko prvenstvo, svi hoće da skupljaju. Sad se probude oni, kako ih zovu tamo po grupa, olimpijci, svake 4 godine dođu da skupljaju i sve živo pokupuju. Tako da je ludilo, znači ako uspete da nađete, to jest ako niste uspevali da nađete do sad, evo sad probajte na trafikama, mislim da će stići. Ja sam uzeo 2 kutije. Ne znam da li će biti malo ili puno, otvorit ćemo pa ćemo vidjeti, imam još neki koliko sam otvorio, 20-30 kesica što smo otvorili ranije. Ajde prvo da čekiramo ovaj tvrdi album, da imamo znači da li se isplati. Prvo čim ga uzmete u ruku vidite se isplati, jer ove tvrde korice su tvrde kao, znači možete čovjeku glavu razbiti s njima i plus imaju ove dodatne korice. Također jedan problem koji vam niko ne govori i čega ljudi nisu svesni dok ne završe album, ima par ljudi koji završili album, video sam te albume sa mekim koricama, vi niste svesni koliko će se vaš album naduvati kada stavite u njega 1000 sličica. Znači sad zamislite ovo i sad zamislite 1000 sličica unutra, to će biti ovako, verujte mi, ovako. Onaj meki album ispadnu korice same iz njega kada se polepi 1000 sličica. Znači same korice po ispadu, jednostavno album nije predviđen tako mali za taj broj sličica. Pogledajte, znači one su skraćene korice, nije ni A4 format kao FIFA 365, nego još manji i sve sličice koncentrovane idu na jedno mesto. Ja mislim da bi Panini na to nije računao da će biti toliko sličica u tako malom albumu, stavili bi veći. Album kada se polepe sve sličice i kada se naduva je nerealno ogromno, znači samo od stajanja će mu ispasti oni metali, one klapnice. Tako da, znači, ovaj tvrdi album dolazi sa dodatnim ovim koricama i dodatnom stranom, to je 4 strane, ove crne, i onda tek kreće album. Ovo je brutalno, ovo su jako lepo uradili, jako mi se sviđa, mnogo bolji od običnog. I unutra papir je dosta kvalitetniji, znači ove ivice su od kartona, debljeg, potpuno boljeg, jedino je problem što vi ne možete, znači kad lepite da razmaknete ove stranice, tako da je malo zeznuto kad lepite ove sličice unutra, to je jedina mana, da kažem, albuma sa tvrdim koricama, ali sam papir je okolo i korice, mislim, dosta su kvalitetnije i tekako se isplati, pogotovo što ovo izlazi jednom u 4 godine i ovi albumi su najviše na ceni od svih albuma koji dolaze na tržište. Oni sad iz 90-ih i ranijih vrede po 1000 evra, tako da ludilo. Album nema potrebe da gledamo, znači kvalitet papira malo je bolji nego u onom standardnom, ili ako nije isti, ne znam. Uglavnom nije toliko loš kao u Euroligi i na kraju imamo ponovo ove crne korice koje su top, ja poruših sve. I jedno razočarenje, ranije kada sam uzimao ove tvrdokoričene albume za svetska prvenstva, u njima nije dolazilo Coca-Colinih sličica. Da li je to situacija bila jer sam ja taj album uzeo u EU, kod nas, kao što vidite, dolazi. Znači, ja ne podnosim ove Coca-Coline sličice, ružne su mi, neću da pijem Coca-Colu da bi sakupio album, ali eto, izgleda ću morati, tako da pošto sam naručio album kod nas, ove stranice dodatne za Coca-Colinu sličice ima, tako da eto, morat ću i to da skupim, ima ih 12, srećom ljudi piju Coca-Colu komutavi, pa mogu lako da se nađu, evo, zveknuh 2 puta telefon, tako da, znači, preporuka, kada zalepite 1000 sličica u album, kada ga završite, on će se naduvati, znači 3 puta će biti ove veličine i jednostavno korice će same pući od sebe, samo zato što imaju 1000 sličica unutra, tako da ovo je must have. Ja znam da većina ljudi polepila i to, mislim, ima taj neki album mekani šmek i draž, ali verujte mi, ima da se raspadne, da se rascveta kao ništa kada zalepite u njega 1000 sličica. Ajmo malo da otvaramo, nisam otvarao ovo mesec dana, već sam zaboravio kako izgledaju sličice. Interesantno, znači naručio sam 2 kutije original od zvaničnog dobavljača, jedna je došla full, znači ekstra, druga se raspada, druga, znači kao da je pregazio traktor, znači raspada se. Koja je razlika, šta su im radili, ne znam. Nadam se da ćemo uloviti neki ekstra stiker, prošli put nismo ulovili ništa. Da li je... čak su bili i fore kao kako da se provali da je ekstra stiker unutra. Valjda se ovdje kao provide sličice
i onda uzmeš kutiju i listaš i ako si na svetlu, valjda se vidi da je unutra ekstra stiker, pošto je bila posljednja sličica. I onda se vidi tu, piše kao ekstra stiker na poleđini. Eto, to je tako da ima i ta fora. Pa ako vas ne mrzi da idete gledate po trafikama poleđinu, možete da tražite ekstra stikere. Što tiče cene ekstra stikera, mogu napraviti poseban video o tome ako vas zanima. Messi, Zlatni, Ronaldo, Jamal su išli, ljudi su ih kupovali preko 200 evra, što je ludilo. Jedna obična sličica, tako da velika je potražnja, ljudi traže, kupuju, menjaju za sličice i to, tako da ako vas zabode nešto, možete i da vratite uloženo za samo jednu sličicu. Ajmo da otvaramo, dosta sam pričao. Kesica klasika, ništa nisu menjali, 7 sličica unutra. Ajde da vidimo da li možemo nešto zabodemo dobro i lepo. Ništa pametno nisam dobio, vidimo da imaju ovih kao sjajne, ja sam te prošli put dobio, to su grbovi. Ima ih milijardu ovih igrača, od kojih za većinu nismo ni čuli. Dobro, grb francuske, lepo, ovdje sam dobio 3 sjajne. Evo ga Declan Rice, spustiše Ligu šampiona, momci iz Arsenala. Fudbal Australija, ok. Biće ovo pa kao skupiti, znači 1000 sličica, da li će 2 kutije uopšte biti dobre, mada po 7, 50 puta 7, koliko je to, 350, znači 600, 700 i još mi fali, još će mi faliti. Ljudi svaki dan pišu poruke, ajde se menjamo, ljudi moji, nigdje nisam mogu da kupim, evo, tek mi je sad stiglo. Znači odmah sam bukvalno prvi dan naručio kad su izašle 2 kutije, tek su sad dobili opet, Weghorst. Dobro, ili kako se kaže, Weghorst, a ne Weghorst. Da li je ovo... Nije. Nije. Unlucky. Nije, nažalost. Dobro. Abdulani. Ovo. Inače ima i grešaka par, viđao sam da su neke brojevi nisu dobro oštampani, pa ljudi zalepe pogrešnu reprezentaciju, to je pogrešnog igrača u pogrešnu reprezentaciju. Tako da svega ima, show je ovaj album, ova kolekcija. Evo gospodin Pedersen, velika legenda. Dobar album, dobro, hoće se pamtiti ovo otvaranje, ovo skupljanje ove godine. Katar nekako je izbaledeo, ali ove godine mislim da će biti ludilo, pogotovo zbog cene i zbog svega. Koliko je igrača, brate, za koje nikad u životu nisam čuo, nerealno. A evo ga Bono, za njega sam čuo. Smo dobili malo, brate, jel 2 put došao ili je ovo brate njegov rođeni? A brate, svi su isti. Kunemo se. Svaki izgleda isto, znači ne možeš razlikovati, dobro. Dobro, Brazil, meni ne treba. Neymar se vratio, nema njegove sličice. Ljudi štampaju posebno. Mnogo ljudi iz Bosne je tužno, pošto nema jednog od glavnih igrača Bosne. U sličicama nisu ga uopšte stavili. Mnogo propusta. Ali tako je svake godine. Bukvalno svake godine bude nešto, tako da nemojte se čuditi, sve je to normalno. Ben Old, koja je ovo reprezentacija? Ovo je Novi Zeland i oni igraju, brate. I oni igraju. Svi igraju, samo mi ne igraju. Inače nas su Zelenorodska ostrva koji idu na svetsko prvenstvo razbušili 3-0. Tako da je možda bolje što mi ne idemo. Gospodin Tabaković, lepo su ih uradili. Prošle godine, to je pretprošle za evropsko, reprezentacije iz kvalifikacija, evo ga Dembele ovaj skupa, su stavili na 2 strane, što ono podržavam, ima manje sličica, ali donekle i malo onako šklji ako ste iz te države, pa da vam igrači budu bolje, tako da opet ajde sam više za to da bude više sličica, pa da i svi budu normalni i lepo odštampani, ali ono s druge strane ovaj album baš ima nerealno mnogo sličica, baš, znači svi igrači, ali dobro, malo je disrespekt da nekog izbaci, tako da sve razumem, ajde, sve razumem, podržavam, tu smo da skupljamo, da uživamo, da vidimo, stante, Hatem, bukvalno pola ih, ne znam, ovo Kanada jeste, opa, je lo broj 1, PVC 8 nije 1, dobro. Romero i na kraju gospodin Ibrahim. Ok. Šta ima još tu? Mogli bi jednu kutiju da zveknemo da vidimo. Će li nas ustrati ekstra stiker? Za sada nisam imao nikakve sreće da ga dobijem. Gudmundsson. Vidmar. Fativ. Ne znam ko je ovaj. Martinez znam. Ovog ne znam. Prezentacija Jordana. Ja da kažem Michael Jordan. Michael Jordan, we are Michael Jordan. Dobro, šta ima ovdje? Ekstra stikera nema. Pošto ova kutija pukla, svašta je moguće. Molina. Salisu, Costa. Opa, evo ga gospodin Lautaro.
Baš Argentina izgleda brutalno. Slažem se, ova bela sa ovom pozadinom i njihova plava. Skadero. Dobro, ja ovo cepam i gledam, je li ovo gospodin Borjan? A, nije isti on, černi. Dobro, je Borjan još glavni za Australiju, jel da? Ko je ovo? Mateus Cunha, okej. Mojica. Miguel. Kabini. Brate, šta ih je? Znači, stvarno bi volio da mi neko pošalje sliku ako je izlepio ceo album. Da vidim koliko se naduvao. Evo ga, grb Bosne. Lepo. Bosna takvu grupu ima, znači tako im se otvorilo. Da je to nerealno. Ovo je obala Slonovače. Evo ga Vitinja. Po Portugalu daju nešto 7-8% šanse da osvoje. De Jong, je li on još povređen, brat? Je li on još povređen? Vidio sam da se... Holandija je iskasapljena. Holandija, znači katastrofa. Povređen je ovaj mali... kako se zove? Mali sa loknicama crni. Ja, bre, ja sad mi zabao mozak, ne mogu. On je povređen, nešto je skolo povredio, u Tottenhamu igra. De Jong je bio povređen i igru za Barsu, brate, koliko. Onaj još jedan im je povređen. Da li Van Dijk, jel on igrao? Jeste, Van Dijk će igrati, onaj Frimpong isto ima, jel on nešto bio povređen? Znači ova sezona im je katastrofa. Mada i njima daju nešto, 5-6% da pobede, tu su odmah tik iza Portugala, možda par mesta. Dosta visoko rangiraju, nas se bar do polufinala da dođu. Amar Dedić. Dobro. Maminjo. Ja znam nekog drugog Maminja. Kanada, Adams, Iran Kunda i šta je ovo? Ko su ovi ljudi? Dobro, imali ekstra sličice, imali nekog ekstra stikera, nema ništa. Metuzalem. Ko je ovaj? Krofak. Hadad. Neki mu hrami. Ovog znam. Ovaj druže izgleda kao da ima 80 godina i dalje igra profesionalno. Vodi se nešto kao da ima 28. Zizo Gaming. Da vidimo. South Africa. Ok. Evo ga gospodin Carvajal. On i ne igra, brate, jel da? On ni neće igrati. On nije pozvan. Jel pozvan Carvajal? Nema nikog iz Reala, brate. 100%. Se povredio Carvajal. Neće igrati 100%. Dobro. Ogava. Ali Ogavan. Cole Palmer. Izgleda ko čoda ovdje, vrati. Ruben Neves. Ok, daj ljudi još malo kesica. Vrati šta je ovo, poredim sve futbalajre sa ovim youtuberima. Ajmo dalje. Šta je ovo? Ovo je beše... koja je ovo reprezentacija? Šta je ovo? Švedska, Švajcarska. Jasim. Mbokazi, Donnarumma, Henrique, Larsen, evo ga Son, bravo. Lepo. Tottenham se izvuku na kraju, jel da nisu ispali iz Premier lige, ali je, ko je ispušio? West Ham je ispušio. Liga zdravo mi je top G. Bolje je Tottenham realno ispao, bilo bi zanimljivije gledati Championship. Ovog ne znam. Ko je ovaj? Elija, Romero, fino. Aleksandar Pras, Sulejmani. Nidoje. Ora Zabal, njega znam. Jel on, gde on igra? On je u Atletiku, jel tako? On je Atletiku. Jel on isto nešto bio povređen, brate? Nije ga bilo. Ili on beše prebačen u neki drugi klub? Nije više u Atletiku. Ubi me sad. Pola sam ih izgubio, brate. Ne pratim aktivno više toliko, nema se vremena. Norveška. Halandinho. Kim, Saliba. Francuzi su drugi favoriti, jel da? Ko je prvi? Prvi je Španija, pa Francuzi. A onda Brazil nešto ima baš male šanse, baš su i daleko stavili. Al-Hrabi. Dobro. Brate, nema ekstra stikera, šta je ovo? Da, inače priča o ekstra stikeru, trebalo je da bude zagarantovan jedan u 50 kesica. Pa na kraju je zagarantovan jedan u 100 kesica, tako da ni možete kupite 2 kutije da ne dobijete ekstra stiker, da kupite 3 kutije da ga ne dobijete. Kako vas usere, tako da nekom će biti zagarantovan u svakoj kutiji, nekom neće biti ni u 4 kutije što kupi. Tako da tuga, ali dobro. Bolje da su ređe realno nego da ispadaju non stopa, da ne vrede ništa. Mada ne znam šta ćete poslije sa njima, ali dobro. Ali ok, sličice, lepo su radili dizajn, ono.
Iskaču, ova boja što su izabrali je lepa jako. Skroz je cool. Ne idemo ovdje, ništa nismo zaboli pametno. Ko je ovo? Šta je ovo, majko mila? Neki list. NZ. Novi Zeland, je li ovo Novi Zeland? Dobro. Reinders. Dobro, on mislim da igram, je li ta? On se nije valjda povredio. Za koga on igra? Koji klub? Andrade, evo ga Patrik Andrade, vrate, on igra u Partizanu, jel on stvarno igra? Koja je ovo država, vrate, šta je ovo? Brate, znači, šta je ovo FCF? Fudbalski savez, koja je to država, ubi me, brate. Je to Fidži? Nije on s Fidžija, brate, on je neka tamo Amerika južna. Majko mila, nemam pomeni koje države igraju. Tako smo prvenstvo došli. Ja, brate, ne stajem, ja sam krenuo i sve ću otvoriti. Ja sam krenuo i deljem ga, brate. Ali dobre su sličice, ide fino, brate, kad te ponese, a ono svaki put kad ocepimo, ono paf €1,5 iz žepa, ćup. 20.000 sam dao, brate, znači, ubite me. Da li se ovo isplati nikako? Evo ga Holanđani, da vidimo, znači, koliko ljudi neće igrati. 1, 2, 3, 3 za sad vidim, za ove ostale ne znam. Dobro, ko je ovaj gospodin lepi? Martin Experience, zamisli zoveš se Experience, brate, kada igraš. Experience. Reklo bi se da nema iskustva pred ovo svjetsko prvenstvo, na svjetskim prvenstvima. A? Luis Miller, dobro, a ovo su neki igra za Rovers. Čekaj, Andrade, pisalo je klub za koji igra. Dobro. Selemans, ili kako se ovaj kaže? Embolo, dobro. Ostigard. Kim. Rodriguez, Ekvador. Dobro, da ima šta ima ovdje. Ovdje je nešto kao da svetlelo, ali mrka kapa, jel da? Mrštimo se. Brate, šta je Kukureljica, gospodin, znači prepoznaš ga odmah, vrati na opačke ga prepoznaš, gospodin Kukurelja. Ovo je neki Bakuna. Su ovi Fatehi, Kares, Jose Fajardo. Panama i Austrija isto izgledaju. Znam da su ljudi lepili valjda Panamu u Austriju ili Austriju u Panamu, tako nešto. Ta fora ima, brate. Da nešto nije dobro. Evo ga, Konate, jel on igra beš? Će on igrati? Ibrahim, gospodin. Ibrahim Konate. Hoće li on igrati? Brate, ništa nisam znao seksa stikeru, iskreno. Sobi, Gun, Diouf, Rondahe. Ko su ovi ljudi? Urugvaj, a? 50, bog te, kako si tad igrao futbal, a? Idemo još jednu kesicu, još jednu da zgrunemo. Pa ćemo sljedeći put otvoriti celu kutiju, brate. Znači, ludilo, ledilo. Patrik Šik, okej. Ko je ovaj, brate? Igraju za neke arapske klubove, ne znam ih nikog. Pa igra u Americi. New England Revolution. Jel ovog znam, brate, ne znam ga. Igra u Francusku iz Olympique Marseille, interesantno. Igra u Kopenhagenu, a? Tunižanin, Reyson i na kraju to je Amura, a? Da igra on u Wolfsburgu? Opasan Amura, brate, gledaj šta je papirčuge. Sklopimo ove sličice, nije koliko se dobio, vidimo smo pola kutije za gruvadu, brate, ko ništa. Da probamo da ulovimo ekstra stiker sljedeći put, a? Da ih ovako malo sklopimo. Pišite mi, jeste završili, dok ste stigli, jeste zaboli neke ekstra stikere, jeste zaradili nešto čuvati ili ste prodali? Kako napreduje kolekcija, ali teško skupiti. Generalno nisam primetio da ima neki kao baš retki sličica, da ima nekih problema sa nekima. Jedino što ljudi recimo znaju da neće se menjaju za Messija, za Ronalda, za traže ne znam više sličica, traže neko je stavio iz Coca-Cola Jamala na oglase kao da proda i stavio cenu 300 evra iz Coca-Cola sličica. Stavio brat 300 evra i šalju mi ljudi kaže brate ja imam ovog Jamala. Hoćeš da kupiš, evo vidio sam da vredi 300 evra. Rekao, brate, možeš ti da staviš na oglas 800.000 evra, ali od toga nema ništa, prijatelju, tako da neki se baš ponadali. Jamali iz Coca-Cola, 300 evrića. I evo, brate, pola kutije sam zduvo, verovatno ništa nisam skupio, ali dobro deluje mi kao da su većina različito, tako da eto. Kupio sam namjerno cele kutije, nisam te oduzimam otvorene, da je bilo što manje duplikata, samo se nadam da će me zabosti različite kutije. Jer oni kad slažu ovdje u kutije, trude se valjda bude kao što manje duplikata ili tako nešto. Da se ne ponavljaju u istoj kutiji, iste sličice, da bude što više različitih.
Tako da samo ako vas zabodu 2 dobre kutije, blizu si završetka. Ostalo mi još malo, ostavit ćemo za sljedeći put. Ovu razvaljenu kutiju nastavit ću bar u njoj da zabodem ekstra stiker. A ono što je bitno, jeste da smo mi nabavili ovaj tvrdi albumčić. I znači kad otvorimo sredinu, nema sredine koja će ispasti, znači sve stranice su posebno vezane, tako da ovo se neće razvaliti, rascepiti. Tako da ozbiljna preporuka, ima ih napokon, stigli su, ali vjerojatno će se rasprodati, mada onaj ko je već krenuo da skuplja i ko je kupio 2 kutije u startu, vjerojatno nije izdržao da ne lepi, ali ako ste se zeznuli, pošaljite sliku da vidim naduvan album na šta liči. To je to, ljudi, kolekcionari, vidimo sljedeći put, otvorit ćemo cijelu kutiju. Like, subscribe!